Maya. I want to go home. I drugari, došao je drugi deo. Vidimo ko će pobediti. Larisa ili ja. Okej. Okay. Let's start. Ostale su nam još od prilike 7 kartica. Tako da... Ja biram. Ićemo. Je li tako? Ko je birao burpije? Ti. Nema veze. Ja. Imaš 4 kartice ovdje. I 3 za bonusa. Oh ne. Ovo će tebi biti teško. Oh ne. Uzeti gumu i staviti je na noge, a zatim prebaciti gumu preko sebe i uraditi mušku špagu. Šta? Ovako, sad ću ti ja to pokazati. Ovako, uzeti gumu. Što treba da uradim? Zakačiš na noge. Ovako. Ne. Mislim da znam šta je. Ok, to nije u redu. I ovako, uzmeš gumu, prebaciš je preko sebe i onda uradiš mušku špagu. Ako uradim, ako ne uradim mušku špagu, ako prebacim gumu i ne uradim mušku špagu, na to dobijem pola pojena. Ne, nikako. Mada... Ali ipak uradim nešto. Dobro, daću ti mrvicu svoje kartice. Pola pojena. Okej, okay, jup. Ja, i mislim da će mi pući guma, ali nema veze. Tvoj jedan posao. Ovako se to radi za ceo poen. Dobro. Sada ti! Ajmo da prebacim, makar da prebaciš. To nije muška špaga, Larisa. Rekla sam da neću raditi mušku špagu. It's something. Dara. Prizat ćemo joj uliko. It is something. Ošta nešto. Nije sve. Ovaj put ne dobija pola. Za... Ovo tu dobija. A dobro, ajde. Evo, drži ovo. Ja se dobro ne blamiram ovdje. I ti meni daješ... Makar je dobila pola kartice. Ovo nije pola, ovo je jedna milijantina i jedna četvrtina. Računati se kao jedna polovina. Ne. Da. Ne. Kako bi mogli da spojim s ovim? Sada ja, sada ti. Imam ukupno 3 poena. Ajde. 3, eto. Eto, 3. Štopiljicu meriti ko može duže da vrti zadnju gornju. Okej. Okay. Prošli put me ona tu pobijela, ali ovaj put neće. Hvala, neće. I neću da dam. Prošli put sam te ja tebe od dosta toga pobedila, sad si ti mene pobedila, daj mi makar jedan poen. E, pa ti si mene prošli put i nisi mi vala dala, dala ovaj neke. Ako... Sam ne bi da lažu. Ok. Dobro. Ajde, 3. 4. Čekaj, čekaj. Moram da je lanke da namesti. Ajde. 3, 4, sad. Mislim da će se slupati o TV ili nešto. Nećeš. Nema toga, ej. Ej, ostala sam na spinneru, sad je kraj. 14 sekundi i 0,2 milisekunde. 14,02, ok, your turn. Ok. Nadam se da se neću ja slupati. Pomeri si da ću te bakati. Ko brže uradi? Ne, ko duže. A, ok. 3, 4, sad. Odugovlačit ću. Oh ne. Gotovo, pobedila si. 17.66. I tako se to radi. Ne moramo uvek odmah brzo da krenem. Hello darkness my friend. Hello. I trojkica ide ka meni. Sada ostale su nam posljednje 2 kartice za ovu normalnu igru. Mogu ja 5 da dobijem? Da. Ne, ej. Može 5. Ok, ajde. Prvo ja. Uraditi bioman i meriti štopericom ko duže može držati. Ja ne mogu ni da držim.
Okej, okay, ovo je napravljeno da ja izgubim. Ona je pravila, zna da ja ne mogu ove stvari. Kamerman mi pomogao. Kamerman. Gdje sam jedan kamermana? Taj prošli put. Okej, okay, prvo ja. Meriš mi stopericom. Gdje ti telefon? Evo ga tu. Svjetit ću vam se ja vama. Ono što vi ne možete, ja mogu. Gdje ćete vidjeti? Veruj mi, Larisa, u bonusu ćeš imati nešto gdje ćeš moći da me pobediš. Oh, wow. Divno. Ajde. I to sam napravila karticu samo za tebe. Stvarno. Jednu? Možda. Pa možda čak i dve. Wow. Ajde, imaj se. Na tri. Ajde, tri. Četiri. Sad. Šta tako gledaš? Gledam koliko ćeš da izdržiš. Da gledam koliko je moja maksimum. A to je nemoguće već sada. Mada. Ako uhvatim dobar balans i da postavite gdje ako izračunam površinu moje noge mog zahvata rukom, možda ću uspjeti da izračunam sa prosječnim periodom vremena. To sve u srednjoj školi možda naučiš. Zato idite u srednju školu. Budite pametni da možete izračunati kako ja da pobedim Emily. Koliko je? 48, 49, 50. Ok, to je maksimum. 52, pa je maksimum. Ok. Ej, ovo je moja kartica. Stavi je tamo. Moram da... Jesi li spremna? Ne. Ok. I nikad neću biti. Nima, da li će uspjeti 52 sekunde da me pobedi? Ne stoji. 3, 4, pozor, uzmi koja ti je lakša noga. Otkud ja znam koja mi je lakša noga, nijedna mi nije lakša. Ajde. 3, 4, sad. Okej, blizu. Okej. Deset, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eću se slupam. 19, nećeš, 20, 21, 22, 23, 23 sekunde. Samo ja nisam zaustavila na vrijeme. Makar je 23 mogla da bude nula. Makar. Gledam. Kada me vidite, nemojte pokušati da me pitate. To radim arabeska pištolj, čučanj na balanceru. Nemojte me ni za bilnan, ni za burpije, ni za ništa. Ništa. Ne pitajte. Ja sam tamo da budem lepa i da snimam. I da igram igrice, u tome sam dobra. Dobro sam da glumim. A što nisi sada ništa da glumim? Ja bi pobedila. Vidjet ćete vi, izvedat ću vas ja, izvedat ću te ja još jednom. Ajde, reci im šta si ti dobila. Radiš te više arabeska pisa, čuš ti me na balanceru. Da, da, na balanceru. Prošli put sam ja uradila dva, a ona jedan. Za malo krompir. A, sad će isto dobiti. Ajde. Hiribo. Ne, ne, ne. Ko prvi izvuče, mislim, ko izvuče karticu, on prvi radi. Na obje noge? Ne, na jednoj. Ja ne znam na koje da radim. Koje mi je gore? Bude prvom noga. Jedan, jedan. Probat ćemo jednu, jednu nogu arabeska pišta da vidimo. I koji bude bolji broj se na, izgledali na koje različite noga, e onda ćemo da to računimo. Dobro. Fair. Ja mogu da stanem. Ne pomogu. Okej. To se računa ako pitneš? Računa? Pa ako ovako... A, ako ovako pitne računa se šurk? Sam ako padne. Ako padne. Nema držanja. To ti je već minus poen. Kako minus poen? Ima minusa poena. Gotova, druga noga. Ajde. Ima minus jedan poen. Na ovoj. Ne, u stvari imaš nula poena zato što si se vratila jer si sad uradila ipak na bez. Jedan. Dva. Tri. Tri. Za dva bolje nego prošli put. I ti si na istoj nozi. Lakše mi isto na ovoj nozi. Ok. Upošću depresiju zbog tebe. Makar da uradim pet. Moramo da preuzimo neke tajne stvari.
Moramo nešto da preduzmemo, znači ne može ona toliko da ne pobedi. Okej, okay, spremna sam! Okej. Okay. Imaš tapericu? Mislim... Nisam ni merala. Dobro, imam, ne brini, ne brini. Čekaj! Moram da se namislim. Čekaj. Reklama na štapericu. Čekaj, stani. Stani reklame na štapericu? Da, zima, pa ti imaš onu aplikaciju. Čekaj. Reklame. Okej. Okay. Ajde. Reklama! Ajde. Dobro. Ajde. Čekaj. Ko je to pustio? Je to neka reklama? A-a. To tebe ne nervira. Ne! Koliko je ovo? 3. Znaš, ako bi pala, sve bi bilo jako lepo. Gotovo već si pobedila, ne radim ništa na tebe. Vreme je za bonus kartice. Larisa, pošti gubitnik. Ajde. Kako si lepa. Gledam da se zgadam. Ko može bolje raditi Emily challenge za ekstra poen? Šta je Emily challenge? Emily challenge? Sastavila sam video, ali nisam ga gledala. Pa oni znaju čak bolje od tebe. Stvarno. Uhvatiš nogu, prebaciš je preko glave, ispružiš nogu i isto tako je vratiš. Odustavim. Peace out! Je li imaš nešto što mogu više da se izblamiram? Ne. Ne? Ne. Bilo je 13 stvari gde sam mogla da se izblamiram i već ja sam. Alora, ajde radi. Pogreš na ruka. Stani. Načujem. Suprotna ruka. Ova, no, kao da hvataš za ružu, samo uhvatiš za bilman. Dobro. Tako i prebaciš je. Ako hoćeš, drži se. Mogu da se držim? Drži se. Fora, ne mogu da se... Ali ćeš morati da pustiš ruku da bi prebacila na ovu. Ovo ću ostaviti. Ajde, makar nešto. Ja ne mogu više od ovog. Možeš. Jok. Mogu na ovoj prvoj nozi da probam? Probaj kako hoćeš. Sve jedno mi je. Da. Blizu, ali blizu, daleko. Loše. Ajde, radi. Dok ja pripremam... This is not going. Ajde, Larisa, bit ćeš bolja u jedno od ove dve kartice. Stvarno? Da. Eko da si me pobedila, ovaj. Još jedan challenge. Zapalit ću karticu. Novak Djokovic challenge, šta je sad to? Novak Djokovic challenge je... Oni opet znaju, a ti ne znaš, pa moraš zato ti malo gledati. Zato što mi sam gledala video. Staviš nogu ovde. Pipneš pod, ne smaš da staviš nogu. Šta? Uzmeš nogu, uradiš arabesku, držiš je 10 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, pojem! Ovu karticu! Neću zapaliti. Daću Lari. Larisi. Koliko je? Ja zaslužujem. I posljednje... Voda! I poslednja kartica. Ko duže drži stoji na rukama, dobija ekstra poen. To se tom takmičem. Da. Jao, divno. Pomeri sve ovde, odradi. Ja? Što ja? Gubiti ću sve rade, a? Pa, očigledno. Ovih mojih kratkih četiri bode se čuvam sa životom. Ove su moje. Sa životom. Ne zaboravite da uzmete vašu karticu, obavezno. A vidite, nije fair, ona se stavila flexibility čuda. A ja sam dobro u snazi tome. To zato što je fitness challenge. Fitness challenge je snaga, a ne samo flexibility. Viš, bio je burpit, bio je muški slekovi. Bila su četiri stvari i to sam pobedila. Ajde. Staviš još više. Stoji. Štoperica. Ok, 3, 4, sad. Čekaj, sad. Larisa. Pa proveravam bezbjednostni razlozi. Okej, okay, ajde. Sa srećem u životu. Spremna. Valjda. Okej. Okay. Oh god, help me. Pođi samo da se ne lupiš negde. I'm trying! Ajde, 3,
4, sad. Pa i samo da ne slomiš staklo. Ja, hvala. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, dokle maksimum? 14, 52, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, maksimum. Ok, ja si spremna, Larisa? Jok, ajde. Ok, 3, 4 i sad. 3, 4, cuc. 4 sekunde, samo ja ne znam da za otpun zastavim. Ajde, zapušio su mi se uši. 3, 4, sad. 3 puta imaš da gurneš, gosta. Ne! Koliko je? 5 sekundi. Jupi, za sekund više! Ok, ajde. Si pala sa precu? Jesam, 3. 4, pozor, sad. Šta radiš? Jedanaest sekundi i 74 milisekunde. Podelimo na dva, što sam zakupno odgodivala. Kad ponovno dva još uvijek to je 6 sekundi, tako da, ajde. Ok, ajde, 3, 4, sad. Ups, ok, ne da li ste tako morate. Ne! Koliko je? 8. 3 sekunde. Jej! Sve naše kartice se nalaze ovdje. Ukupno ja sam osvojila 5 poena. To je moj srećan broj, tako da apsolutno sam zadovoljna. Za razliku ovo random, ne znam ja šta je, je osvojila 11 poena. Također planiramo da ovo uradimo za narednih 3 godine, znači 2027. Znači imati 19 godina i ne verujem da ću moći išta od ovoga. Ali nema veze, još uvijek ću se potruditi. Tako da... zvanično je koverta zatvorena. I zvanično ćemo otvoriti 2027. Vidimo se sa ovim videom u 2027. Zdravo!